Kao akreditovana Srednja tehnička škola u Somboru aktivno učestvuje u Erasmus Plus projektima kroz međunarodne mobilnosti, razmenu znanja i saradnju sa partnerskim školama širom Evrope. Direktorica škole i ja smo bili u pripremnoj poseti nedavno u gradu Elčevu i u Valenciji, gde treba naši učenici da idu krajem marta na obuku. I tu smo uspostavili saradnju sa školom iz Elčeja i doveli smo naše koleginice da vide naš grad i da napravimo neku vrstu saradnje između škola, tako da njihovi učenici treba da dođu 19. marta kod nas i da učestvuju na časovima sa učenicima. Isto tako nastavnici treba da dođu na posmatranje rada naših kolega. Oba grada, kako Elče, tako i Sombor, učestvuju u projektu Gradovi hidrotehničkog nasleđa. Jedna od trenutnih projekata, recimo, u kojima učestvuju oba grada su gradovi hidrotehničkog nasleđa, znači i grad Elče i grad Sombor učestvuju između ostalih gradova u istom projektu, znači to je rad na strategiji razvoja i revitalizaciji kanalskog sistema ovde kod nas i industrijskog nasleđa. Tako da imaju priliku, moje koleginice imaju priliku da vide u stvari i grad i okolinu, pogotovo specijalni rezervat prirode i rezervate biosfere u stvari u kojima se taj specijalni rezervat nalazi. Nastavnica Carmen Melero iz Španije nije krila oduševljenje tokom boravka u Somboru. En un principio hemos venido las dos. Na samom početku došli smo da se predstavimo i upoznamo sa Somborom kao i sa načinom rada u Srednjoj tehničkoj školi. Sredinom meseca dolazimo sa našim učenicima koji će se integrisati među učenike u Sombor. Sa druge strane, moram da istaknem da su nas veoma srdačno dočekali i iznenadila nas je vaša kultura i način učenja. Iskreno očekujem nastavak saradnje u bliskoj budućnosti. En un futuro esta conexión perdure con el tiempo. Treba napomenuti da je Srednja tehnička škola u Somboru po drugi put domaćin. Prvi put u oktobru prošle godine škola je ugostila učenike i nastavnike iz Italije.